Zakon o planiranju izgradnje i pravilnik o legalizaciji objekata omogućavaju u velikom broju građana i pravnih lica da okončaju postupke legalizacije, rekla je pre današnje prezentacije tih pravnih akata zainteresovanim privrednicima i građanima pomoćnik ministra za prostorno planiranje i zaštitu životne sredine Aleksandra Damjanović-Petrović. Ona je istakla da su propisani liberalniji pravni osnovi, tako da je dozvoljena i konvalidacija ranije zaključenih ugovora. Smanjen je i obim tehničke dokumentacije, pa više ne mora da se radi glavni projekat, već je dovoljan i tehnički izveštaj ili zapisnik o tehničkom veštačenju. Za građane za koje je procenjeno da su krov nad glavom gradili iz nužde, svakako je najvažnije da će za porodične objekte do 100 kvadratnih metara, ali i za stanove iste površine za sopstvene potrebe, plaćati 60% nižu naknadu legalizacije. Uglavnom se radi o zonama velike bespravne gradnje, uglavnom se radi o obodnim delovima većih gradova, gde prvo, država nije bila obezbedila plansku dokumentaciju, a drugo, ti ljudi su sami, najčešće putem samodoprinosa, već uradili deo komunalne infrastrukture. Prema tome, 60% je procenjena vrednost sekundara, 40% su primari i to će biti plaćeno. Da li će ovo biti zaista poslednji rok koji je država propisala za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata, bilo je novinarsko pitanje. Ali sama primjena zakona je na jedinicama lokalne samouprave. Zašto smo mi uopšte dozvolili da svi objekti izgrađeni do dana stupanja na snagu budu predmet legalizacije? Pa preko 90% opština, gradonačelnici su insistirali upravo na tom. Znači, u redu, prihvaćeno je, Narodna skupština je usvojila taj amandman, ali sada je na opštinama da ga sprovode. A ministarstvo, kao neko ko prati i ima pravo nadzora nad radom lokalnih samouprava, će takođe budnim okom pratiti šta se dešava. Mi jesmo namerni da konačno podvučemo crtu, mada nije popularno i svaki zakon podvlači crtu. Mislim da smo ovog puta doneli dovoljno precizne norme, ali kažem i ponavljam, uspeh ovog procesa, koji nije ni malo lak ni jednostavan, zavisi pre svega od lokalnih samouprava i od njihove želje i volje da urade posao do kraja.